Kao što već znate, Kim Kardashian je bila odlučna da se ove godine na Met Gali pojavi u haljini Marilyn Monroe. Ta haljina je čuvana u posebnim uslovima u muzeju Ripley's Believe It or Not, koji je otkupio ovu haljinu 2016. za skoro 5 miliona dolara. Oni su haljinu čuvali pod posebnim uslovima, na temperaturi od 68 stepeni, vlažnosti vazduha od 40% do 50%. Ali pošto je Kim toliko želela da obuče ovu haljinu, oni su je na kraju dozvolili, ali su se dogovorili s njom da se slučajno ništa ne ošteti. Ali, ipak, haljina je zvanično uništena. Kim je pre svega da bi obukla ovu haljinu smršala 7 kila za 3 nedelje. Ona je šetala crvenim tepihom Met Gale u toj svetlucavoj haljini koju je Marilyn Monroe nosila 62. godine na proslavi rođendana tadašnjeg predsednika Amerike Johna F. Kennedy-a. I haljina koja je deo pop kulturne istorije koju nazivaju nacionalnim blagom, posle Met Gale više ne izgleda isto što možete vidjeti na fotkama. Kim Kardashian nije mogla haljinu uopšte da zakopča na pozadini i ostala je raskopčana na leđima, ona je to krila onim ogrtačem od Marilyn Monroe. Vodilo se jako računa da materijal i kristali ostanu neoštećeni, ali pored svega toga i pored svih mera predostrožnosti, haljina je uništena. Fotografija pre i posle Met Gale otkriva da je haljina poderana, materijal se raširio, kristali su ispali negde, tekstura i kvalitet više uopšte nisu isti. Komentari su katastrofični na društvenim mrežama, glase: bravo, uništila je za 11 minuta to koje je dugo nosila, mogla je da nosi repliku, ne, ona je žela original, sad je gotovo, pa onda neki kaže, ne znam šta smo drugo očekivali. Samo su neki od komentara na društvenim mrežama ispod komparacije fotografije haljine pre i posle nošenja Kim Kardashian. Jedan komentar je glasio: jako sam razočaran što ovu haljinu, legendarnu haljinu staru 60 godina, neko nosi u javnosti i prosto, eto, vidite šta se na kraju sad desilo. Haljina je uništena. Stručnjaci kažu da parfem, šminka i znoj mogu da oštete trajno haljinu, a šminker Kim Kardashian s druge strane kaže da je Kim učinila sve kako bi haljina ostala u savršenom stanju i da je sa uvažavanjem i poštovanjem tretirala. A vi pogledajte slike i procenite sami da li je haljina uništena ili ne. Ovaj muzej koji čuva haljinu u saopštenju je naveo da je sve izvedeno po protokolu i da nema oštećenja ni potrebe za brigom. A šta vi kažete?